Meda spava. Ovo je Medin san. Laza je sanjao da njegov drveni krevet više ne stoji na zemlji. Odjednom jastuci su postali velika mekana krila, a ćebe se pretvorilo u sjajni ogrtač. Oho, pa ja letim. Moj krevet je brži od vetra. Vidim celu šumu odozgo. Krevet je jurio pored oblaka, sve dok plavo nebo nije postalo tamno ljubičasto. Laza je stigao pravo do meseca. Ali gle čuda, čika mesec nije sijao kao inače. Bio je tužan i plakao je. Čika meseče, zašto plačeš? Pa ti si kralj noći. Moj Lazo, veliki vetar mi je oduvao moju zvezdanu kapicu. Bez nje ne mogu da svetlim, a deca u šumi će se plašiti mraka. Kapica je pala pravo u kukuruznu maglinu, a ja se plašim da tamo zađem. Laza je pogledao ka kukuruznoj maglini. Tamo je sve prštalo i pucalo. To je bilo opasno mesto gde su se sudarali mali meteori. Ali Laza je znao, deca ne smeju da ostanu u mraku. Ne brini čika meseče, ja sam Meda Laza, kapetan letećeg kreveta. Idem po tvoju kapu. Laza je uleteo u maglinu, ali meteori nisu bili od kamena, bili su od kukuruza. Čim bi dotakli Lazin topli krevet, pretvarali bi se u velike bele kokice. Pa ovo je sjajno, pucaju kokice svuda oko mene. Samo treba da se provučem, hop, i levo i desno. Iako mu je srce brže kucalo, Laza nije stajao. Uhvatio je svetlucavu kapicu, baš pre nego što je nestala u crnoj rupi od čokolade. I tako se Laza vratio do meseca i stavio mu kapu na glavu. Hvala ti, Lazo, bio si veoma hrabar. Znaš šta, čika meseče, i ja sam se malo plašio onih kokica, ali sam ipak otišao tamo. To i jeste hrabrost, Lazo. Biti hrabar ne znači ne plašiti se, već učiniti pravu stvar, čak i kada te je malo strah. Mesec je mahnuo Lazi, a leteći krevet je počeo polako da se spušta nazad ka zemlji. Kroz oblake od vanile, pravo u Lazin topli krevet. Laku noć, Medin san se nastavlja.